mašinu, korijen po korijen. Ne, ajde, zatvaraj, pali mašinu. Ajde, ajde. Ajde, snimaj. Ne bio sam, ajde, pali je. Pali, bre. Uzimaj. Priče ti šta ja radim. Čekaj, da slikam prvo ovo. E, kofa dole, rale. Ali. Aj podigni. Uje. Ne vidiš? Nekako dokle. Nema crno rotan. A vidiš kako, nema zelen. Ajde. A ja sam. Ne.